Nadja, Nadja! Seko moja, budi se, dosadno mi je, hoću da me vodiš negde. Ako nećeš, sad ćeš da vidiš kako ću da te razbudim. Zašto me budi? Šta hoćeš? Pusti me da spavam. Hoću da me vodiš napolje, sada je na tebe red. Aj, oj, da, dobro, molim ajde te, kad moram. Molim te. Jupi! Hajde, hajde, idem da se spremim. Hajde, više ne mogu da čekam. Spremna sam, idemo. Da. Hajde. Ko volim da se ljuljam. Ina, hoćeš još da se ljuljaš? Hoću, ali bi sada na plavu. Hoćeš na plavu? Dobro, ajde. Želim jako da me ljuljaš. Čekaj, čekaj, sad ću da te uhvatim. Ovdje, izlazim. Pazi, polako. Hoću tamo. Hoću sad na roze ljuljašku. Stani, stani, polako, ne možeš sama. Dobro, drži se da ne padneš. Što je ovdje dobro, gore, dole. Dole, gore. Dole, gore. Gdje bi sad mogla da idem? Čekaj, čekaj, ne možeš sama, gde ćeš? Hoću na motor! Jupi, jupi! Ajde, hoćeš da te vodim u Luna Park? Jel hoćeš? Gde da me vodiš? U Luna Park, tamo je, idemo! Ajde! Dovela. Če ti volim na ringi špil? Da. Idemo da kupimo žetone, ajde. Hajde, jupi. Hoćeš sama da se voziš na ringišpilu? Neću na ovaj veliki. Ne smiješ na veliki ringišpil, ma mislila sam na mali. Hajde, idemo. Idemo. Mua! Jupi, nema nikog, mogu da biram. Neću tu, neću ni tu da sedim, neću ni tu. E, vidjela tamo, vidjela tamo. Hoću ovdje da se vozim. Hajde, budi dobra i nemoj da ustaješ. Naravno, pa ja sam uvijek dobra.
polako da ne padneš. Vidi, trampolina, vodim te tamo. Možda pogledaj, jel hoćeš da idemo? Da! Hajde! Ju, gde me ona to vodi? Neću. Dobro. Ina, hoćeš da idemo ovdje da vadimo igračkice? Da. Ajde. Ina, koju igračkicu hoćeš? Zeku. Dobila si kucu. Jupi, gde me sad vodiš? Jo, Ina, pa ti si neumorna. Dobro, ajde. Gde li me sad vodi? Evo, dovela sam te kod Sunđer Boba. Jej, idemo opet da skačem. Hajde, hajde, ulazim. Kako je ovdje sve lepo i šareno. Gdje je taj tobogan do sada? Jedva čekam da se spustim. Seko, Seko, daj mi ruku, ne sam sama. Ma ne plaši se. Dosta za danas. Ajde da idemo kući. Neću. Ajde, ajde, idemo. Posle ćemo opet da dođemo. Neću. Naravno, njoj nikad nije dosta.